Gdje ste ljudi? Šta se radi? Jeste dobri? U ovom videu ćemo da razbijemo mit da priprema obroka za celu nedelju oduzima mnogo vremena, da nije zgodno, da je skupo i tako dalje. Ići ćemo sad na pijacu da pokupimo meso i povrće i još po nešto i onda idemo kod mene da to spremimo i da se malo objasnimo kako se dobro organizovati tako da ti u toku nedelje priprema hrane oduzima još minimalno vremena, a da to bude i zdravo i ukusno i lako spremljeno i sve ostalo. Danas na Bajloniju, brate, da vidimo šta ima od povrća. Sad je pijaca zelenija i šarenija nego ikada. Tako da ne znam šta ću pre. Akcija je otići po neko dobro meso. Zašto tako? Zato što se za to vredi istrimati, brate. Meso, gradivna materija, postaje deo tebe. I onda ako ne kupiš dobro meso, nego neko bilo koje, onda ćeš biti bilo ko, nećeš to ni znati. Viš, brate, šta se događa? Više niko neće da bude bilo ko. Vidi red za meso, čoveče. A kad je dobro? Imamo sve što nam treba, dakle kilo ćuretine i kilo ramsteka, to je u fokusu. Pored toga kupio sam još neke dobre instant opcije koje nećemo danas otkriti. Možda i hoćemo, sad ćemo da vidimo. U svakom slučaju, sljedeća scena je u kuhinji gde se stvari spremaju. Evo nas u kuhinji, ljudi. Dugo se nismo vidjeli ovdje, jel da? I meni je nedostajalo, ali pravo da vam kažem, bilo je ovo leto kad sam malo manje spremao klopu. Sve smo samo stavili ovdje i sad samo malo kratka priča u vezi svega ovoga. Dakle, ovo baš i nije video da ti napraviš obroke odjednom i da cijele nedelje samo to jedeš. Ja ne kapiram totalno taj američki fazon gdje imaš kao sve spremno i onda vadiš samo i guraš u mikrotalasno i to. Opet, to može da se uradi sa ovim stvarima. Ja ću vam dati opcije za sve, ali mislim da je ovo dobra priprema vikendom, da onda u toku nedelje uz doručak možeš da napraviš sve dnevne obroke, plus da ono ne moraš sve da pržiš, vidjet ćete kako i opet izvalit ćete svoje opcije. Ovdje znači imamo, prvo ćemo ugljene hidrate da pravimo, imamo kilo slatkog krompira, kilo batata, njega ću da stavim na kuvanje kao i pirinač beli, zatim imamo meso, imamo onu kocku ramsteka što smo kupili u Moravi, to ste vidjeli, to je neka obična kocka ramsteka, gledati naravno da to bude što manje gajeno antibioticima, da znaš da je životinja mogla da šeta, ako ništa drugo. Imamo kilo ćurećeg belog mesa koje je već isečeno na filete i imamo nešto povrće, imamo naravno jaja, odmah ćemo da napravimo i fritatu i da damo neke opcije za te doručke da budu što lakši i imamo brdo povrća, paprike, volovsko srce, burazero moj. Volovsko srce je u kući, još uvijek, dakle to sad prolazi, ali opet bit će paradajz još neko vrijeme. Cvekla, e da, cvekla, ona je kupljena. 100 kinti košta ova puna kutija, ja nisam htio sad da uzimam da kuvam cveklu da mi ovo propadne, ali onaj ko želi da uštedi vrijeme može jednostavno da iskoristi cveklu s pijace od 100 kinti ili može da kupi za 50 dinara, 30 dinara kilo i da kuva sebi cveklu. Imamo tikvicu, imamo kupus i... sad ćeš da vidiš. Idemo za početak da skuvamo ugljene hidrate. Brate, ovaj slatki krompir 440 dinara mi deluje solidno onako, za razliku od onog u Maxiju, iskreno. Kad ga platiš 440. Da, nismo htjeli da svraćamo do Maxija, kupili smo batat na pijaci. Najavio sam Martinu da će to da bude bolna situacija, rekla je 440 dinara kilo. Razumiješ, to je baš onako fina svota. Ali može, brate, može da bude i krompir, može da bude i nešto drugo. Ja volim batat i batat može da stoji nekoliko dana, tako ću i da ga napravim. Dakle, samo maslinovo ulje i da stoji u frižider. Bimo kesom, prošetali bi svetom, vraćali mu se sa pesmom. Novi dan, isti beto, neko zove geto. Ja to zovem srčom jer volim ovo mesto. Možno će pa mesto da zakrvimo kesom. Prošetali bi svetom, vraćali mu se sa pesmom. Evo ga, da krljamo ovo da se kuva. Ko nije provalio da može voda da se skuva pre nego što se kuva krompir, on živi u 19. veku.
Sljedeća stvar nam je pirinač da skuvamo. Ono što treba znati u vezi pirinča je da moraš da probaš da skuvaš jednom pirinač da bi znao kako se kuva. Nemojte me pitati koliko vode stavljaš ili koliko stavljaš pirinča. To je sve odokativna metoda u razeru. Naliješ to dobro vodom, onda probaš i kad je pirinač onako lepo kuvan, kad može se jede, ti onda procediš to, brate, i kuvan ti pirinač. Dakle, ne postoji neki poseban recept za pirinač, osim da ga preliješ vrelom vodom i da ga kuvaš. Sad dolazimo do doručka, da bi on bio spreman kad tebi treba i kad nemaš vremena, kad si u frci, treba nekako napraviti ta jaja da ona budu dobro sutra. Ako napraviš kajganu da te čeka za sutra, to je možda jedan od gorih doživljaja koje možda imaš na svom fitness putovanju, ali ako napraviš fritatu, ona se peče u rerni, ona može da stoji u frižideru, može da se jede hladna, može da se jede topla, može da se podgreva i to je super. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Ako nemate vremena za to, ako niste stigli, jaja možete skuvati kad god hoćete i da iskombinujete sa nečim od ovoga. Tako da krenut ćemo polako. I ono što je najvažnije, ješćemo ukusno, nećemo da dozvolimo sebi da ono pravimo pripremu koja će da bude neukusna, ono kao jedva jedem, ali sam se nahranio, nisam u tom fazonu. Fritata je u suštini pečena jaja sa nekim povrćem, može da se stavi i batat, može da se stavi sve i svašta, može i krompir da ide tu bukvalno. Samo što u zavisnosti od toga šta želiš da praviš, malo pogledaj po netu, raspitaj se, vidi šta treba obraditi prethodno. Ja ću da uzmem tiganj i samo malo da izgrilujem ovu papriku, spanać i neću i tikvicu i onda ću to da zalijem jajima i da stavim da se peče jedno pola sata u rerni, pa ćemo da vidimo kako će to ispasti. Buđenje rano, proleća i blagi bol grudima i pesma takva. Ja sam porazbio, ona su u suštini sada spremna, njih ću odmah da posolim, pobiberim. Ono što ja volim još jajima da dodam, budu još žuće ako im se stavi kurkuma, dakle ona je dobra fora i jako je dobar antioksidant, tako da topla preporuka, ima se kupi organska, svuda, u ideji, zdravoj hrani, vamo tamo. Ja volim kim kao začin ozbiljno, a može da bude i malo ljutkasto. Slomio sam 8 jaja, to može da bude za danas i sutra i mislim da je to onako dobar jedan odnos. Pa da se kasnije ili jedu kuvana jaja ili da se napravi još jedna, ali naravno kome treba da uštedi mnogo vremena, on može 5 pa i 7 dana da jede ono što je napravio prvog dana kao fritatu. Dakle, fritata se jako dobro ponaša u frižideru. Evo ga, tiganj je vruć. Iskoristit ću maslinovo ulje, daje mi nekako bolji ukus za ovu priču kad je povrće u pitanju, ali sve jedno je to manje više. Dakle, treba da se izgriluje povrće, da se prebaci ovde, da se pljusnu jaja od ozgo i to ide u rernu na pola čuke, a dok aspirator radi mi se ne čuje. Može lagano da se opeva, u la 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 la, buđenje rano, proleća. Evo ga, brate. Neću previše da preradim ovo povrće, zato što onda će da bude previše suho kad se ispeče u rerni. Mislim da ga samo treba malo omekšati da ne bi bilo skroz živo, jer to je poenta fritate. Spanać uopšte nisam hteo nešto posebno da rokam, spanać ću da stavim direktno ovde u jaja, jer će onda s njima da se sjedini onako. I to je to u suštini, to onda ide sve zajedno u rernu, pola sata. Možda 40 minuta, ali ono što treba znati u vezi ovoga, jer fritata je ono kao kolač, kao gibanica, bukvalno samo ubodeš i ako ti viljuška ne izađe da vise jaja sa nje, to znači da je gotovo i to je to, nema tu šta. I blagi bol grudima, i pesma takva da može da spase nas od ludila, ludila la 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 la. Sljedeća stvar koja se dešava, batat je gotov, njemu treba 5 minuta da se skuva, ništa više, tako da je on ok, njega ću odmah da stavim da se procedi i što se njega tiče, on je manje više spreman, ja stavim na njega maslinovo ulje i to sa Lastova, ne treba da kažem hladno ceđeno, tamo nema te industrije, to je od brata Ivana Uljce, tako da taj batat je gotov i ono što je meni gotivno u vezi toga je što on biva jedno 3 dana baš dobar u frižideru, tako da se jede direktno. Samo promeša malo da se razradi maslinovo ulje i to je to. Naš sljedeći zadatak je ovaj ramstek. To je poenta, to je ono centralna stvar ovog videa. Sve što treba uraditi je ostaviti ga malo na sobnoj temperaturi da bi bio mekan. Biće znači mekan i sada, bit će i mekan kad se napravi ako je bio na sobnoj temperaturi i nemojte da se plašite da ga ostavite i 5 sati na sobnoj temperaturi, neće se on zeznuti tako.
samo će da mu bude dobro. Njega treba samo da ispržim na jakoj vatri sa svih strana. Znači, samo mi je to zadatak sad u ovom trenutku i onda će da ide u rernu da se zgotovi jedno 15 minuta. Tako nastaje ramstek, može i biftek naravno, koji je dobar cele nedelje da se jede. Čak može i neka teletina da se napravi tako, onako teleći but, ali to nekog drugog puta, sad ćemo ovo. Nego se trudim da sve ispričam zato što sad ide opet leteći tanjir. Mesce se zapeklo sa svih strana i šta je u vezi toga jako dobro? Što mesce zapečeš na ringli da se zatvori skroz i onda se unutra kuva u rerni još. A ja ću malo da mu pomognem i sa ova tri bela luka, čisto neka puste malo, ja volim to da pojedem. Pogotovo kad nije preko dan, kad nema vampira koje treba da teram. Opa, fritata samo što nije gotova, možda i jeste, ali neka još malo. Mi ćemo se pozabavimo povrćem sada i onda je to manje više to. Ugljeni hidrati su nam gotovi, pirinač stavljen ovde. Ja ovo stavim bukvalno ovako pokriveno u frižider i onda samo vadim u toku nedelje i realno jedno 4 dana je ovo skroz okej. Okay. Batat isto tako 3-4 dana, samo ga poklopim, stavit ću mu maslinovo ulje i so. To će biti to, bukvalno, oni su spremni, znači u svakom trenutku da se samo uzmu, prebace u drugu posudu i ponesu. Još jedna stvar, nju stalno savjetujem, stalno kad pričamo o organizaciji, o predpripremi, da se narenda šargarepa, kupus, može cvekla. Sad je cvekla u ovom obliku, pa ajde, neću da je rendam, ali ovo ću sad da pripremim vrlo brzo. U jednom trenutku kad naučiš da spremaš klopu ovako, možeš ako živiš u zajednici da prebaciš na nekog drugog sređivanje kuhinje. Sad baš o tome razmišljam, ja rendam ono pršće na sve strane, ali u suštini ako sređuješ sam, onda je najbolje da odmah prioneš poslu i to sam ja sada radio baš ono. Sve vreme radim i sređujem, tako da u suštini kada sve bude gotovo, bit će čista kuhinja i to je za mene dobar kuvar, brate, operativac. Jedan mali dodatak priči, ovo naravno nije neophodno da se... Ovo nije neophodno da se radi, ali može. Samo ću da sjurim ovaj beli lukac, ovo da se malo zaprži, a ja ću da premažem meso senfom. Mnogo bude dobro. Samo nisam to uradio na početku da senf ne zagori. Ovako će senf da ostane živ, bit će samo topa, onako malo će korica se uhvati i to će bude strava. Dok se ovo sve ispeče, ja sam uzeo još posljednju stvar, a to su fileti čuretine. Naravno, to može da bude piletina, može bilo šta drugo. Kupio sam i Angus burgere, danas su mesari, tako da ono, to je na vama u suštini. E sad, ovu stvar ja ne bi da pečem unapred, stvarno. Ja sam u fazonu da je ovo dobro možda ispeći ujutru za popodne, ako nemaš drugu opciju. Ali ono što mislim da u svakom slučaju treba raditi, odvojiti jedno 15 minuta svakog jutra, napraviš sebi ovsenu kašu koju ćeš da jedeš uz jaja, ispečeš meso za jedan obrok, drugi obrok je u rerni, jel tako, ovaj ramstek, to je već pečeno, i u suštini na ovaj način smo sebi olakšali i sveli tu celu pripremu za ceo dan na recimo 10-15 minuta štojici. Sad ćemo uskoro da sumiramo sve, samo ću znači da posolim, pobiberim i da potopim u maslinovo ulje, da to bude marinirano i onda bukvalno 2-3 minuta na ringli i to je to. Proleća i blagi bol grudima i pesma takva da može lagano da se otpeva. Opa, Martine, sam ti rekao da će da kida ova fritata, vidi ovo kako je, čoveče. Čekaj da joj uradim nešto odmah. A ja, pa da, ovo je full. Nikad jače. Opa, joj, spremno, to je to. Ramstek je najbolji da se ohladi, ali dobro i kad se ne ohladi. U svakom slučaju treba ga sad ostaviti jedno 15-20 minuta
da se zgotovi iznutra, onako da se zapeče, ali ovo izgleda, brate, ludilo. I ništa, ljudi, samo da sumiramo sada sve što smo uradili u kuhinji, to što sam ja uradio, što ste vi gledali. Prvo sam, dakle, uzeo, skuvao pirinač i slatki krompir, zato što oni su i najlakše, se skuvaju s vrelom vodom i to. Onda sam krenuo da pravim fritatu, malo sam izdinstao povrće, prelio jajima i ostavio na pola sata unutra. Onda sam uzeo ramstek, samo sam ga zapekao sa svih strana, stavio ga na 15 minuta u rernu, premazao ga senfom, to je opciono, i onda sam sređivao povrće, dakle, rendao sam ovu šargarepu i kupus, cveklu sam spremao tako što sam je platio 100 kinti umjesto 30 na pijaci, šta da radimo, ima još tu svežeg povrća i marinirao sam ćureće fileje, tako da su oni spremni da se bace na tiganju u svakom trenutku, ali opet kažem, može da se ispeče unapred i to veoma dobra opcija je u rerni. Dakle, možeš da pržiš na tiganju, naravno svi to rade, ali ako to uradiš u rerni, staviš papir za pečenje i samo napraviš gomilice, možeš da ih uviješ onako u nešto, da ostanu koliko toliko sočni, to je dobro. Sad samo da ovo sredim nekako i idemo za sto da popričamo malo o cijeloj priči. Evo ga, ljudi, spremno je i predpriprema je gotova sad za sljedeću nedelju i pre svega verovatno vam dugujem sada da pogledate kako to izgleda. A i mene, pravo da vam kažem, zanima kako je ispala fritatica. Opa! Evo ga, za Ricky Martina, burazera. Znate šta je strava? Kad praviš ovako video u kojima se spremaju obroci, onda treba to i pojesti na kraju. A mi se trudimo da ne bacamo. Odmah pričamo ona deca u Africi i to. Dakle, fritata je super. Ono što treba uraditi, izvaditi iz onoga gdje se pravi da se ne bi uparila. Znači, ovo otvaranje je isto ok. I onda naravno staviti u rernu kako treba. To je bila jedna stvar. Druga stvar koja nas naravno sve više zanima od ovoga je kako je ispao taj ramstek. Aj, jao, Martine, a? Odlična priča. Ovo znači da je malo krvav unutra, što i treba da bude. Znači, to kad se osuši, naravno, kad se ohladi, neće da curi krvi to. Ali, ova je priča super. Sad malo da sumiramo cijelu priču. Dakle, ovom predpripremom možeš da uštediš mnogo vremena u toku nedelja, opet da jedeš kvalitetnu hranu koju sam kupiš, koju sam napraviš, znaš šta koristiš od sastojaka i tako dalje. Ja Volt obožavam, kao i sve ostale dostave hrane, ali mislim da ova vrsta spremanja hrane ima ogromnu prednost. Pre svega zato što ti ne juriš ekonomiju u obima. Previše malo možeš da uštediš na mjesečnom ili godišnjem nivou ako ćeš da uzimaš jeftinije sastojke. Da li je to ulje za prženje, da li su to začini ili same namirnice da ti budu manji kvalitet. Postavka ovoga je takva da sebi napraviš fritatu, dakle, za doručke i to možeš da uradiš za 2, 3, pa i 5 dana da tako stoji, samo treba da imaš dobre posude. Ostalo, ako baš moraš da napraviš predpripremu za 5 dana, onda skuvaj sebi jaja. Ovdje ima, na primjer, 8 jaja u ovoj fritati, što znači da eto, mogu bih da skuvam još 12 jaja i da imam za sve radne dane, ali brate, nisam za to. Realno, odvojiš vreme ujutru, ustaneš nešto ranije i to je to. Ako ne ustaješ rano, onda uzmeš 51 broken challenge i kreneš da ustaješ sve ranije i tako dalje. Što se doručka tiče, tu ima i dovoljno povrće, imamo ove neke opcije, sad ćemo dalje da pričamo o njima. Što se ručka tiče, ovdje imamo kilo ovog ramsteka i ja sam računao da svaki dan imaš po 200 grama ramsteka za taj ručak, za taj glavni obrok, crveno meso, ima kreatin, ima gvožđe u sebi, super. I što se tiče večernjih mesnatih obroka, ovdje sam uzeo angusove pljeskavice, čisto treba vidjeti kakva je to opcija i naravno možeš sam da napraviš, izmelješ pola kila junetine, staviš soj, biber, napraviš pakete i onda samo kad treba da praviš to, dodaš jedno jaje, umeljaš i praviš pljeskavice, to je isto okej opcija, zar ne? I ono što je tu još glavnije, ovu ćuretinu sam marinirao, još ću da nalijem maslinovim uljem, ovo je ovako sad napravljeno zbog manipulisanja. Dakle, trebalo bi da pluta u tom ulju, zato uzmeš nešto dovoljno duboko, nabiješ da bude ravno i da preliješ uljem. I ovdje imamo dosta jednostavne stvari. Ovaj pirinač je samo kuvan, dakle samo ga treba poklopiti kad se ohladi. On je recimo 3-4 dana sasvim ok, pa i 5. Batat isto tako 4-5 dana može da radi. Na njega sam, dakle, stavio so, biber, maslinovo ulje. I naravno, osim što možeš da ga jedeš tako hladnog, možda ga greješ, možda ga stavljaš u jela i to ti je super. Od povrća, pred priprema, vidjeli ste i sami kupusa i šargarepe, izgleda ovako. Tu može još da se doda i druga boja kupusa, može se doda i cvekla, ali sam cveklu stavio ovako, čisto eto da ne dupliram.
Ovo košta 80 do 100 dinara na pijaci i ja mislim da je to fair, s obzirom da neko uzme skuva ceklu, oljušti je i srčka je, to mislim da je sasvim okej. Okay. Stavio sam namerno paradajz ovde, volovsko srce, još jednom da spomenem. Ovo tako neugledno stvorenje je u stvari jako hranljivo i jako ukusno, slatko. I imamo naravno zelenu salatu, još uvijek ih ima dosta, imaju oni kupovnih varijanti iz Maxija i naravno ima još brdo svežeg povrća, ima brdo onoga što možeš da izgriluješ na brzaka, ali poenta cele ove priče je da odvojiš sat dva u toku vikenda, da se dobro organizuješ i da celu nedelju sebi olakšaš. Ovo meso ja mislim da je strava opcija zato što je to jedan od retkih načina da jedeš hladno meso koje je ukusno. Ja sam u fazonu da ovo stalno treba praviti, probaš dakle ovo, ramstek, probaš biftek, probaš čak i neki teleći but, mislim da može dobro da prođe, samo ga treba duže da instati u rerni. To je to, to je neka dobra organizacija za početak, ne mora da bude skupa, ne mora da uzima puno vremena, a ovome naravno dodaš onda, ustaneš ujutru i na primjer imaš ova jaja, treba napraviš sebi ovsenu kašu za preko dana i za to vreme dok praviš tu kašu ispržiš sebi meso ili uradiš nešto drugo još, ali to je 15 minuta, to realno ne možeš da kažeš da gubiš to vreme zato što u svakom drugom slučaju kupovine u bilo kojoj brzoj hrani i tako dalje moraš da potrošiš 10-15 minuta da odeš da se vratiš i tako dalje. Tako da eto, ovo štedi i vreme i novac i naravno jedeš mnogo kvalitetnije, mnogo bolje i to je otprilike to. Što se ovoga tiče, uzmeš samo ovako, zahvatiš, pljusneš, so, biber, maslino ulje i to je to. Eto ljudi, toliko od ovog videa, nadam se da ćemo ovom pomoći u organizaciji, pre svega zato što je organizacija više od pola posla, da ćete jesti malo zdravije i bolje zbog ovoga. Ja ću se naravno truditi da vam napravim još nekih ideja, ono što sad možete da uradite, znate šta? Samo da ne bi propustili još nešto ovako gotivno, a Martin i ja sad treba ovo da pojedemo dok se nije oladilo. Vidimo se. Ćao!